Da vidim koliko sam nakupio ovih mahuna. Dobro rastu mahuna i krastavce i paradajz dobro raste. Ovdje ne raste. Crveni luk ne raste dobro, bijeli onako. Ja znači imam tu puno zdjelu. Mahuna napravit ću neke čorbe. Krastavaca imam. Imam baš puno. Tu imam parjevi kupina, pustio sam ih rastu. Što sve imam povrća, tu imam ljute paprike, mrkve, razna povrća, bijelog luka, pješina. Imam paradajza, odgulio sam ga. Ovdje imam konaner repa, ovo jako fino miriše. Luk, mahune, krompir, prvo ću luk to opržim, malo ću onda dodam ostalo povrće i to malo upržim, voda i nek se kuva u ovom pressure cookeru. Jako je vruće da onako pečem, ovako ću brzan proces. Kad je vruće najbolje u ovom kuvati. Samo ću rekao malo više ulja dodam. Ja obožavam ove ovako savijene, su vrlo zgodno da se ubaci na prospekt. Tako, sad ću pomalo upržiti ovo. Ja uvijek volim ovako luk da bude malo krupniji. Samo može mrkva i seler i paprika. Sad ćemo još ulja. Ovo je sok od zove. Ništa bolje kad je vruće. Sad paradajz. Je to kupina miriše i ne treba onaj začin jedan. Samo što ova repa. Može i krompir. Kako je to zgodno.
To najbolje ide ovako, jedno možeš. Vrlo praktična stvar. Ovo je nahore. Bijeli luk i pešu. Malo začine. Korijandar. Sol. Biber, ovaj bijeli biber više ne volim. I paprika. Može malo više paprike. Malo brašna. Dodam vodu. Već miriše dobro. To izgleda već super. Poklopac. I sad ću da stavim to na
25 minuta. Tako da pustim pritisak. Kao će se malo hladno. Ništa bolje kao pomoći ovako. Odlično. Malo ljuto. Ova repa vrlo ukusna. Sve jedna stvar. Ove ljute paprike. Odlično, lagano. To je bilo to.